Evo, u nastavku govorimo o knjizi, odnosno zbirci pesama koja je nastala iz najličnijih osjećanja. Iz ljubavi, gubitka tuge, ali i vere da posle najtežih trenutaka ipak dolazi nešto lepo. Naša današnja gošća sa 34 godine objavila je svoju prvu zbirku pesama pod nazivom Istina. Ovo je autobiografska knjiga posvećena pre svega njenim roditeljima koja je izgubila kao veoma mlada, ali i svim ljudima koji su kroz njen život ostavili trag. Autorka kroz stihove govori o stvarnim ljudima, stvarnim događajima i emocijama koje je nosila kroz različite životne trenutke. Istinu zato opisuje kao knjigu tuge i sreće, ali pre svega kao knjigu pobede, nade i života. Sa nama u studiju pesnikinja Aleksandra Sanja Zdravković. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, dobar dan. Hvala vam što ste me pozvali. Pa nama je drago s obzirom na to da ste mlada pesnikinja i ovo je u stvari prva knjiga. Napisali ste je pre samo godinu dana, smogli snage i hrabrosti i evo objavljena Istina. Tako je, da. Šta vam znači to sada? Pa, eto, ja sam jako srećna što je, da kažem, knjiga izašla u javnost, što je dostupna i za kupovinu i što je generalno, mislim, dostupna da ljudi pročitaju. To je nastalo tako kako ste rekli prošle godine i trajalo je, mislim, ove godine izdata. Opisivala sam, mislim, pričat ćemo o tome svakako i svoje emocije i život i drage ljude i tako da svako može da se pronađe u njoj na neki način. Dobro, kada ste uopšte shvatili da ste talentovani za pisanje i da u stvari pesma je jedan drugačiji način izražavanja? Mislim, nije uobičajeno da sada mladi pišu pesme, je li tako? Pa da, generalno, možda, mislim i romane, onako je malo, da kažem, teže, ali da, svakom na svoj način. Ja mislim da je teže napisati pesmu. Pa da, dobila sam takve komentare. To su posebni umetnici, jel da? Pa, ne znam. Kako ste vi stvorili tu ljubav? Ja sam od malena volila knjige, čitala sam i to je u porodici, kažem, bilo dostupno i sa nekih 10 godina sam pisala te pesmice, neke dečije i tu je zaista bila neka kao knjižica pesme mog detinjstva koja naravno nikad nije objavljena, ali kasnije to, da kažemo godinama kasnije, sam ja zapravo dobila opet inspiraciju i počela da pišem, bukvalno onako odjednom. I eto, vrlo brzo je to postalo stvarno i, da kažem, kontaktirala izdavačku kuću i sarađivala s njima, izdala i tako da, eto, sada. I sada kada su vaši prijatelji čuli, jer su znali da ste talentovani i da ste uvek želeli da pišete, ali da ste sad smogli snage i da objavite sve, kako su reagovali kada su pročitali? Pa uglavnom su svi bili onako... Imate podršku? Imam jako veliku podršku. Da kažem, svi su bili uz mene i kroz te trenutke pisanja oduševljeni. Mislim, neki su znali da sam ranije pisala, neki ne, ali generalno baš je ovako prijatno da se ima tako neko oko sebe dok se radi na tome. U stvari, kako se postaje pesnik? Evo, kažete da ste imali ljubav dok ste bili u osnovnoj školi. Život vas je naveo nekim drugim putem. Završili ste pedagogiju. Da, tako je. Bavite se mislima i osjećanjima drugih. A ovo je nešto unutrašnje, jel da? Pa da, mislim, nije lako da kažem da se u javnosti iznese baš svoje lično osjećanje i možda sopstveni život, ali meni je uvek bilo lakše o tome da pričam, jer nekako da se, a kroz pesme može da se opiše dosta toga i te emocije i da ljudi to prepoznaju i onda mi je bio taj neki cilj da se ta emocija prepozna i da se shvati poenta, da kažem, knjige i da se uvek nađe neka nada za bolje. Dobro, evo ja rekoh, to je knjiga nade i pobede. Rekoh da je nastala, kažu da su umetnici u stvari najkreativniji kada im je najteže. U vašem slučaju, nažalost, vaši roditelji su preminuli, imali ste otprilike 20 godina tada. Jedan za drugim su brzo otišli i to je ostavilo, naravno, trag. Tako je, da. Zašto baš Istina i kakve sve pesama ima to u stvari? Pa, odabrala sam taj naslov jer
to je generalno, znači, priča o mom životu i mislim, svi ti likovi su stvarni ljudi. Pored oca i majke, znači, opisivala sam roditelje, zatim toga sam opisivala brata, sestru, moju decu, supruga, tetku koja je, da kažem, tu isto igrala važnu ulogu kad su oni otišli. Ona je bukvalno zamenila njih na neki način, meni i bratu. I prijatelje koji su naravno bili uvek tu. I negde sebe kroz, da kažem, mislim ima jedna pesma samo meni i sva ta moja osjećanja svuda sam negde provlačila. Tako da imam, da kažem, i delova gde je izražena tuga, a ima u mnogim kasnije delovima puno sreće i vere u, naravno, bolje dane. Da li može sada u stvari da se kaže da je to bilo u stvari neko suočavanje sa prošlošću i način da možete da nastavite dalje? Pa da, jeste. Ja sam negde i navela tu da pisanjem lečim rane, tako da stvarno je to bilo onako jako važno za mene, mislim. I mislim da sam na neki način uspela tome. A možda i nekom drugom da pomognem kada bude čitao. Šta je ta istina koju ste želeli da ostavite između svih tih stranica? Odnosno, šta je u stvari poruka na kraju krajeva? Svako će doći do onoga kad čita... Jeste, na svoj način, da. Pa generalno, mislim, ta blizina i mislim, saradnje, da kažem, i bliskost između porodice, između prijatelja, između ljudi, generalno u svakakvim trenucima u životu, mnogo nam znači, jer onda smo... Možda i kada nismo spremni, mi vrlo brzo postanemo spremni da prebrodimo te teškoće. Mislim, koje život nam nosi non stop. Evo, dok smo se pripremali za razgovor, ja rekoh kada sam ja imala u životu gubitak, odnosno smrt roditelja, svakako je to teško i da bi mi možda tada ova knjižica pomogla, jel da? Pa da. Mislim, kada ljudi čitaju, pogotovo ako su to prošli, doživljavaju je nekako na drugačiji način, ali verujem i oni koji nisu imali takve situacije u životu, da mogu da u nekim trenucima možda nađu neki... Koliko je bilo teško uopšte da objavite? Evo, vi ste mladi, novi u pesništvu, na neki način da kažem. Da li postoje podrška neafirmisanim književnicima, umetnicima? Pa, generalno, ja sam to uspela jako brzo. Mislim, kontaktirala sam tu izdavačku kuću, onda smo se vrlo brzo dogovorili, tako da je to sve išlo brzo kod mene, ali generalno, možda treba malo više da se motivišu mladi pesnici, umetnici, generalno u svakom smislu, da se možda njima pomogne da to ide, jer nije tako ni lako, mislim, da se prvo napiše, a onda i taj ceo proces nekada može da iziskuje i novca. Ukoliko neko nema, ne znači da nije dobar. Zato su bitne te promocije, zato i niste slučajno ovde, je li tako? Promocija će biti 23. avgusta, ovde odmah preko puta televizije, u prostoru ugostiteljskog objekta, Berta, je li tako? Od 18 do 20 sati. Sad, da ste zamislili nešto ovako drugačije da bude, ćete čitati sami svoje pesme ili će se pojaviti tu vaši prijatelji? Da, biće većina i mojih prijatelja i poznanika. Čitaću ja, par pesama, malo biće muzike i tako. Pričat ćemo malo o knjizi, prodavaće se i tako svako. Dobro, sada knjiga je već, odnosno online. Jeste. Vulkan knjižare. Vulkan knjižare, da. Samo je, mislim, online za sad. Jel vidite klikove i to, te preglede? Pa, za sad nisam nešto toliko pratila, jer nije bila neka reklama posebna. Mislim, imam stranicu na Instagramu, ali da kažem, to je više ljudi koje ja poznajem, tako da možda vremenom, pa dobro, evo, sad ovo zavisno od toga kako će proći, jel ćete imati snage za nešto novo, jel pripremate već, jel imate već vetar u leđa, jel razmišljate i kada vam dolazi ta inspiracija? Uglavnom noću. Noću, a? Da, Noćna ptica. Tako je, noću nekako krene to i onda, pa imam nešto u planu, da, možda neke ljubavne pesme, vidjet ćemo, ali mislim, za roman da li ću uspeti, to ima vremena, ali za početak ovo, da. Znači, možda kažemo da je istina početak jednog novog poglavlja u vašem životu. Pa, izgleda je tako. Dobro, koliko pesama ima i pretpostavljam da je prva istina, videla sam, je li tako? Da, 16 pesama ima. 16? Evo, želite da nam pročitate, da vidimo o čemu se radi? Može, da. Molim vas, uzmite. Opa. Dogovorili smo se da to bude u stvari istina, jel? Da, mislila sam, pošto je to prva pesma, da nju pročitam.
I biram prave reči, jer pesma zove. Pišem istinu noći ove. Shvatit ćete stihove koje godine nose, otkad su noge bile bose pa do sada, često bude da nemir vlada. Ono što obeleži života nikada ne bledi, istina se zove. Obeležili su oni. Oni koji sada nisu tu, dolaze u snu. Daju snage za bolje dane, ne leče se te rane. I dođu dani kada ti se sve smrači, a onda kažeš, Bog želi da smo jači. Zato nam daje iskušenje svuda, naučili smo šta je život i da mora dosta truda. Ono što nas vodi kroz život ovaj, istina se zove. I noći ove daju mi signale, zvezde su zasjale. I ima nešto u tome svetu da noć bude duža i da uvek bude lepo. A istina uvek sama se kaže. Noći ove nemam šta da slažem. Bol ne prolazi, istina steže, nada se na to nadoveže. I nada i vera i osmeh sve leči, samo da je ljubavi ništa nas ne spreči i verujte, istina je svuda, krenula je sada i otkucava za vas prva runda. Prelepo. Ajde još jednu po izboru koja je možda vama najdraža, a koja pokazuje tu sreću i nadu. Da. Pa možemo zadnju sad, to je poslednju, osmeh. Da otkrijemo odmah kako ide. Da, prva je zadnja. I evo jedne za kraj priče, pesme jedna na drugu liče. Posle duboke tuge sigurno ide raj. Evo je pesma za kraj. Zidovi su bili sivi, strah i tuga. Posle ih je obojila duga. Svi ti ljudi pravi, prijatelji, brat, sestra, muž i deca, bili su vredni ovog teksta. Oni su ulepšali svaki dan koji je mogao da bude siv. Oni daju snagu da neko bude živ. Posle sivih zidova života dolazi njihova dobrota. Sve što bih rekla u pesmama na papir ne bi moglo da stane. Život vam nosi uspone i padove, danas kosi, sutra nove nade nosi. Trenutaka lepih bit će ih puno, za sve što vam je život dao prvo, za osmeh i sreću ne treba vam para, možete imati sve to uz malo dara. I zadnja pesma nosi puno vere i smeha, verujte, uvek je to bila uteha. Osmeh je zlata vredan, često pesma bude spas. Osvanulo je jutro, živi ste, počinje novi dan. Za vas. O, prelepo. Eto. Dobro, da je to jedno malo pozitivne energije i nije slučajno ni ovo kako je napravljeno ovako kao suvo drvo i gore, kao prosvetano. Pa ja bih rekla da je poruka da je lepo živeti, da se smejemo i da u svemu pronađemo dobro, je li tako? Tako je. Ništa, pozivamo sve građane koji žele da dođu i da čuju pesme i da podrže Aleksandru Sanju Zdravković, znači 23. augusta od 18 do 20 sati u pivnici Berta, jedno poetsko veče. Tako je. Hvala puno što ste bili naš današnji gost. Hvala puno i vama na pozivu.